Etno selo u Preobraženju prostire se na 3700 metara. U planu je da se ono, u zavisnosti od toga kako se razvija posao, vremenom proširi na svih 6 hektara u okolini. Ovo je jedino etno selo na jugu Srbije, od Niša pa do Makedonije, a posetiocima nudi mnogo toga. Čist vazduh, odmarališta, hotelski smeštaj i vikendice, restoran, amfiteatar, ali i zoološki vrt sa egzotičnim životinjama. Više vrsta fazana, pauna, kokošaka razno raznih vrsta, postoje patke, tu se nalaze retke vrste pataka, tu se nalaze zlatokrile utve, nilske guske, mandarinke, karolinke, ko zna životinje, on zna o čemu govorim. Posetioci etno sela i vile Jefimija kažu da je to preduzetnički poduhvat vredan pažnje sa velikim ulaganjima i da se nadaju da će ljudi iz Vranja i okoline, pa i iz Niša i Skoplja, da posećuju ovo mesto. Priroda je prekrasna u ovom delu, jako blizu grada. U svakom pogledu je nešto što je novo za naš kraj, nešto što je kvalitetnije, nešto što će da upotpuni naše sugrađane, da se bolje osjećaju, da lepše podnose radne dane kad dođu vikendom ovde. U košnicama koje se nalaze u dvorištu trenutno nema pčela, ali će ih vremenom biti u trnkama. Za sada su ukras. Ordić ističe da je stigao i fijaker koji će imati višestruku namenu. Naime, konji će ove dvoprežne kočije vući kroz selo, kako bi posetioci mogli da razgledaju sve lepote koje ovaj kraj poseduje. Ali svi gosti etno sela koji žele da se venčaju ili krste u manastiru Svetog Pantelejmona u Lepčincu, moći će upravo fijakerom da se odvezu na željenu destinaciju.